Ali nisu prenaglašeni. Pa Imaš nisu, dosta, da jel? mogu da vratim vreme. Nisam sad onaj tip, ne bi se nikad istetovirala. Bih, ali ne bih neke. Na primjer, prva mi je bila što veće da se vidi. Dobro. I, na primjer, to nisam smela sebi da dozvolim. Iskinula bih je, ali se plašim, pošto je na nozi, videlo bi se, tako da, dobro. A recimo, koliko imaš tetovaža, znaš li? Pa, sigurno preko 15. Preko 15? Sigurno, da, ali se ne A koja vide, ti je pošto su najdraža? sitne svuda. A ova na leđima je fenomenalna. Ne znam šta je. Hvala ti. Ali imaš ti tetovaža? Ne. Ti? Ja nešto kao imam, ali kao i... Aj, nemam. A čekaj, ima. JNA, znaš. A JNA? Izlizalo se. Čekaj, koja godina pa izgledalo? Izlizalo se. Izlizalo se? Ili se razvuklo? Nemam. Sad ja i dalje Koja ti je razmišljam kao omiljena? koja mi je omiljena. Šta su u principu poruke? Ljubavne poruke? Ne, više su neke Simboli. Motivacije Aha, koje se desi da pročitam kada mi je loše, mada često zaboravim i budem jako krivo.